U iščekivanju novog zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije, koji bi trebalo da bude usvojen do kraja godine, 9. decembra, kada se u svetu obeležava Međunarodni dan borbe protiv korupcije, zaječarci smatraju da je ona najzastupljenija u sledećim sferama. Zdravstvo, katastrofa, imam lična iskustva, sudstvo. Bože, pa na svakom koraku, gde god se okrenete, korupcija. Mene niko nije pokušao da, niti sam ja nekog, da korumpiram. Ali u društvu se priča da ima toga. Previše je prisutna i teško se izboriti s njom. Nedavno je u Zaječaru održan seminar na kome su predstavnici agencije govorili o kontroli imovine i prihoda funkcionera kao i o sukobu interesa. Tada je objašnjeno da cilj agencije nije da kažnjava funkcionere, već da njihovo postupanje uvede u zakonske okvire. Važna novina u nacrtu zakona je da će funkcioner moći da obavlja jednu funkciju. Najveći broj funkcionera jako kvalitetno sarađuje na svom izlasku iz sukoba interesa. Ljudi jednostavno žele da svoju funkciju vrše kako treba. Ima onih funkcionera koji su toliko čvrsto vezani za svoju fotelju, toliko neće da izađu iz sukoba interesa, da mi onda jako dobro znamo da iza sukoba interesa postoji još nešto mnogo kvalitetnije što se čuva tom funkcijom. Kod takvih funkcionera, ne daj Bože ako ih ima u Zaječaru, ti funkcioneri su kandidati za godišnji odmor u Genčićevoj vili. Inače, dosadašnjim zakonom imovinskim kartama funkcionera bila su obuhvaćene maloletna lica i supružnici, a sada se na spisak dodaju punoletna deca i roditelji ako žive u istom domaćinstvu.